playing together. Nikola, Lakers su bili šampioni pre samo... Ćao. Lakers su bili šampioni pre samo 3,5 godine, a vi ste ih sad dobili 10 puta za redom. Jel imaš neki način da upiješ ove trenutke dok je ekipa sposobna da dobija utakmice, čak i koje krenu totalno naopako? Pa jeste, mislim da je sjajna jedna ovaj... imamo taj sjajan streč, tako da taj period ovaj... da smo i pobedili, eto, 10 puta zaredom, ali mislim da je svaka utakmica, eto, da ovo, danas mi smo gubili 20 razlika u jednom momentu, tako da je moglo da bude jako loše po nas, ali eto, uvek nekako nađemo način, uvek verujemo jedan drugome i mislim da se to pokazuje na terenu i na kraju kad je pogodio taj šut, eto, svi su skočili, ovaj, naravno play-off i naravno sve to, ali mislim da smo svi bili srećni zbog njega što je pogodio. Trudiš da živiš potpuno u trenutku. Da, pa jeste, pa moraš ovaj, zato što sutra će ovaj, sutra novi dan, već zaboraviš, tako da moraš da uživaš u momentu.